Deset ljudi, kao što šta ima. Evo, danas ćemo streamati u PUBG. Ajde, idemo danas po koji chicken. Evo, sutra ne idemo u školu. Hajde tu. Ljudi, kako radi stream? Meni, ja ne vidim, ne vidim ovaj in-game kao, sekundu sam. Ne znam, ja otvorio kutiju. Ostavite like. Kao mi svi spamate, brate, samo spamate. Eto, svi mi spamate, pa sve ću vas pobobiti. Ljudi, ne pišite u chatu kako mi radi stream, jel dobro radi ili... jel vrti ili... kako već radi. Ajmo, ruine, ruine. Šta, izbacio sam iz igrice. Šta je ovo? Ajde, ajde, ulazi, ulazi, ulazi. Kaj znaš ljudi? A bok te mazo.
sam. Ajde, ide, begaj. Mili, gleda, izbacilo me iz igrice i nemam gana, nemu da ga ubijem. Ma jeste, sve je isključeno. Tu su. Tu je. Ajde, bacili me iz igrice i bot me ubio, nisam pušku ima. A vidiš. Hoćemo zajedno streamat. Pitaj, idi pitaj, uzmi, idi pitaj. Stvari rata sve žena. Šta piše? Ovaj stream ne prima dovoljno materijala da bi se održavalo streamovanje bez lagovanja. Šta sam ugašio? Nisam ugašio. Pa nego vrti previše, pa ne može, vidiš. Piše, ne prima dovoljno materijala, vidiš, stream je status loš. Vidiš. Što pomeraš internet, a? Kako se zove? Ma ispod je tu. Pa malo, prestane panda.
Evo mu mater više. Brate, gledaj ovo. Ja ne verujem. Ubio me. Ništa. Pa, kako se zove? Ne znam, za sad je dobro, ali ne znam. Ma nemoj ti gastat, nije do toga, nemoj gasi žabe, slobodno koristi. Mi jedna opet ubio. Jednom ubio još.